I pozdrav svima, ja sam Kvatka, evo nas u još jednom gamerskom druženju, sa nama je Veki jebač. Just Raja, Just Raja šta ima. Ja sam Kvatka Queen, igramo LoL. Kao što znate, ja sam tek skoro počela da igram LoL, tako da ne znam ništa. Znam samo nešto što mi je moj brat objašnjava. Jesi ti krenuo? Jesam, ja idem top. To jest gore. Da, ja sam sredina. E sad da sam A ja ovaj već uzao sivio na sredini. A ideš ti sa mnom na top, ajde. Ojš tako. Ajde, evo me. Ajde, to je. Evo me. Ovaj Timo, mrzim Timo. Da ti budem podrška, ja nikad nisam išla voda. Uvijek sam išla na sredinu ili skroz desno. Naučit ćeš. Ja ne znam sad kako su ovi botovi, radile se dosta promjena na njima, tako da ja ne znam mogu li oni ulaziti u travu, tako dalje. Pa ne znam. Mogu li genkat, mogu li, ne, pojma stvar. Šta ovaj, došao kralj i sad se rikola nazad, jao. A ti si sedmi level, jao. Da. Pa dobro. Probat ću, ako ništa, bar da me ne ubijaju. Ne moram da ubijem nikoga, ali bar da me ne ubijaju. Aj, drži CTRL i upri četiri. Šta? Drži CTRL i upri četiri, da se smije. Onda, onda možeš i sad 1, 2, 3 također, može plesat. Landlubber! Nisam igrao s gameplay kom odnam. Meni je ova jako simpatična, ima jako dugačku kosu. Ice Bucket Challenge kad ulta. Neka, nemoj pušat polako. Pa, hoću malo da ga testiram, znaš. Samo idi last hit, vidiš. Da, tako, to mi je brat objašnjava, kao da farmam. Ljudi znaju valjda da sam ja bot. Neka, sad ćemo mi njega ubiti. Stvar rada nema džungla, idemo mi tuš. Ajde, ćeo, mama. Jeeeee, pomogla sam ti. Jeeeee, jes, jes. Jeeeee. Eto, uzmi ti ovi minijona, sad ćeš ti. Ajde, ubij. Pa dobro, tamo dok ja natiljam. Jeeee. Meni je još ovo, sve. Dobro, pomalo. Ja sam se dobro snašao na početku jer sam ja igrao Dota. Tamo je to ono došlo nekako. Da, pa svi kažu da je dosta teže malo. Pa, zavis, kako kome. Jao, ciljame, ciljame, ne, ne, ne. Ma neće ništa. Pa eto, upri na jedan, upri na jedan. Mislim broj, da se aktivira ovo, da te healuje. Aha. Da ti se kupiš. I onda ti on daća health. Aha. Aaaa, zaledio me, ne, ne, ne. To me njih zaledio. Bravo, majster. To sam provalila juče da mogu. Eto sad. Sam nemam mane. Ja imam. Dobro, ja sam 3 kila uzeo. Zate, kad pre. A eto, sad ću kad sam prvo. Igram proti 2 kila uzeo. Aaaa, stala ti njega. Ja mislim da možeš Syndra, Lissandra u stvari, nisam nikad igrao sa njom. A mislim da kad basiš tu moć, ono kao ta neka šlapa nešto vedena, tako možeš ti... Da. Možeš se teleportirat kad upreš još jedno. Da, možeš kada pipneš dva puta E. Da. To mi je brat isto rekao. Mislim, nisam nikad igrao sa njom, ali mislim da može to tako. Kada pipneš dva puta E. Ali ti to trenutno ne treba. Dobro, kad se bude morokao, s njima ti samo uletiš. Onda baciš šulti. Juri me, juri me, ovo je previše strašno. Ako ništa, bar znam da bežim. Ma ja. Internet, aaa, ja. E, hajde sada, sad. E, ništa, prošli.
prošlo. Bum, eto, kritika. Zanimljiv je lob, ono, ja sam ti rekao. Pa jeste, samo, ne možem baš, mislim, opa. Usporio me malo. Meni je to ono mrtvo more, još uvek. To malo, hajde. Mislim da se ovi botovi uopće ne rekolaju. Nego idu nazad tu pješku. Da. To sam i ja primijetila. Ne, ono što sam da. Ajde, uzmem peti level pa se idem ja rekola. Pošto nema mane. Da, pa tamo te ne ubije. Samo spamujem Q. Neće te ubiti. Oće, mini mojci. Ajde da ubijem ovoga Trundla i onda... Oć. Ajde. Treba što samo teleportirat. Ajde sada, bac. Bac moć onu, ej. Fuck. Ajde, gotovo. Bravo. Jeee, ubila sam nekoga. Fak, kome što? Možemo i ovo da obi. Samo Q. Ne, pobjeda je. Ali dobro, pisala sam ga malo. Imaš mini, ona 11. Da. Ajde, da robimo. Ne! Mene cilja! Ne smiješ, ne smiješ ga tuć. Kad si u rendu. Kule sad ćeš. Aha. Onda kula tebe bije. Da. Oh fuck. Upali ovu heal potion na jedan. Tako. Yeah. Eee, ajdemo, pustit ćemo je malo. Oda se rekola. Na B. Da, to sam im shvatila jučer. Čekaj, ajde ja ću travicu. Ma ja. Odmah ćemo static shield. Ne, je li ima nešto? Ajmo. Evo ja sam uzela. Ne znaš šta je kritikal hit? Ne. To ti je kad mu diliješ neki bonus extra damage svaćaš. Najviše imat 100%, jel? To vidiš kad upreš na C pa vidiš ovdje piše ti critical chance. Chance, tako nešto. Uglavnom, ja sam, sad imam 20%, imao sam 100%, znači svaki udarac diluje extra damage, svaćaš. Aaaa, mislim da se hvatam. Gledaj sad kakav će im damage dilovat, imam ulti, tako da, botovi. Oni su tek 4-5 level, da. Jeee, tako da sam im malo rad. Gledaj ovo. Kako šturaju. Eto je. Ajde, be cool. Ne, bjež, ja. Dobro, to sam shvatio. Ali sad ja mrtav. Nema veze. A, damage, da. Jeeeeee, ja sam pomogla sam ti opet. Jeeeeee. Kada smo mi primili koji su stavili. Znaš kako, mene još ne djecu jer ne znam pojmove sve. Pa to sam naučio, nisam nijedan znao recimo što znači SS. I to. Pa dobro, kad igraš s botovima to ti ne treba jer botovi uopće ne genkuju. Slučajno sam pisala. Jel znaš što znači SS? Ne. Ali to ti je kad, to znači recimo skraćnica od missing, znači kad neko nije na tom lane-u i može otići na drugi lane da napane nekoga, sačeš. Recimo sad, ovaj Tarik vidiš ovoga što je tu, on ode na mid, sačeš. Mislim, nema ga na lane-u, to jest ode na topu kod nas. I ti napišeš SS da se ovaj može osigurat, znaš, da se vrati malo bliže kuli. A ne mogu ništa, miđe vez. Treba mi mane. Ma učit ćeš ti to pomalo. Pa dobro, meni je sad još uvijek to sve tiško. E, ovo R nikad nisam koristila.
Jesi ulti ikad koristila kod Lissandra? U prevodu. Ulti ti je ova moć na R. A, nisam, nisam. To ti kažem, nisam koristila R. Aha, a nisam ti. Vidit ćeš to. To kad su ti oni blizu, tek onda to je da. Da. Pa vidim da ima neki krug kada ovako stavim ovdje. Da, da, da. Tu ti ultaš i stanaš ih, to jest oni se ne mogu micat nikako, ne mogu koristit moć. I onda ja ultam i onda i... slowam i bilo njem damage. Vidit ćeš uglavnom. A vidjet ćemo. Ajdemo, idemo malo na... Sve ćemo, nemam pojma, ovi su se sve propušali. Tako da nemamo gdje samo. Čekaj da pobedim. Ajde sada, ne, ne, ne. Pa čekaj, tada sam da pobedim. E, imam ja ulti, ajde sada ulti, ulti. Ulti. Neću. Hoće. Jeeej. Uspjela sam, ne. Ajmo, coolu, be cool, be cool. Evo me. Uf, ja sam prehlađena kao. Buš, ali komši je još gore. Ne, danas je smetac pa ne rade. Aj, super. Zato sam i rekla. Idemo! Ajmo reku, ajmo reku. Još, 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 još. Sad uđem u travu, ma vrate se. Idi u travu samo ovdje, nemoj sada, evo da ovdje sada. I sad nema ništa, ne vidio. Ne, nisi, gotova je sam stavio. To su bili stari botovi, jedni glupi. A ništa od toga. Čekaj što da ja njemu sad spojim. Dobre, još dvojice sam ubila, e. To je napredak, to nikad nije se desilo. E, tako za mane. Šuza možda sačka. Ajmo. Okej. Vidimo li imam li... Da kupim ove cipelice, ne? Ja nisam još, kupi, kupi. Ne, kupila sam nešto drugo. Ovo ćeš kupit plavu ovu cipelicu, sa Magic Penetration, ja mislim. Mislim da je Magic Penetration, čekaj. Kupit ću sljedeći put, sad sam kupila nešto drugo. A ja. Ili da je Magic Penetration, ili... Daj da Magic Penetration. E, a čemu mi služi ova biljka, ovo, ovo žito? Ovo žito... Misliš, ček. Na broj 4. A to ti je var, trinket u stvari. To ti je var, da ti možeš vidjeti, sad ovdje recimo postaviš var da vidiš neko određeno područje, svaćaš. Kad oni prolaze ovu, da ti možeš vidjeti. Svaćaš kako, kako oni prolaze, jel? Znači će se bar, vardaju ovdje baron, znaš to je na jaki. Od njega može dobiti jak buff, pa onda kad uzme neko barona, onda fin je jak, čitav poboljšan, imaju veći damage i sve, tako da ono. A dobro, ne svaćaš, ali... Pa ne baš, ali... Svatit ćeš. Nadam se. Ajmo mi propušat sada sve ovdje, a? Propušat, propušat. Push znači probit svaćaš, mislim, rušit kule, samo ideš naprijed, naprijed. Valjda ću shvatiti. Ja kad dođem od dotle, uglavnom, ja već ono budem mrtva. The Watchers will return. Ajmo, ti, ulti, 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 A ja sam li? Jesi nešto. Jeeeeee! Eto, uspjela sam. Rokaj. Ajmo. Da li se može ova kula udarati sa ovim kuj? Ne možeš moći na kulu. Samo jedan, ja mislim, može heroći. Ajde, jeeeeee. Ajmo tank napraviti. Ja sam zaleđena ili tako nešto.
Sad će doći jedni, sad ćemo mi roći. Kvadra kill. Brate. Šta radi? Jeee. Sad ovdje. Omašila sam. Ajde, ajde, ubij ga. Pustaj moć na njega. Jeee. Dok se ti iskontaš, ja ga ubij. Pa djebi ga. Biži joj jasno, biži, biži. A? Bježi, bježi, već. Bež, bež. Šta ima veze, malo da me ubije? Ne, hoćeš da kliknem F? Ništa, vraćaj. Pa ja imam puno helda. Ništa kad hoćeš, šta god hoćeš. Ajde. Znači. Ajde, uzmi kill, uzmi. Pa jebi ga sad. Dok ti još konta. Fuck off, bitch. Bježi. Ne. Fuck it. A nije toliko laše bio. Aha, dobro. A vidi, ti sam manje kill, da preživiš, a ja ne. A šta ću ti ja? Čekaj da kupim čizmice sada. Ništa, ovdje ja reku, neko ova probija. Ja ću čizmice, opa. Da mu stilu jedan kill, eto ga. Bježi, bježi, bježi. Ovaj ulto bez veze. Kupila sam čizmice. Eto, ti ima nek ubi, ajde ti ima. Sa poisonom. Imam 4000 golda, Infinity Edge. Ja imam 1000. Ajmo da, evo. Triple kill. Idemo mid prom. Propušat. Ja sam krenula vama, ali nema veze. Sama ti. Eto neće puno ni trajati klip, slomili smo joj. Da, pa kad igra neko ko zna, kad igra neko ko ne zna. Naprimjer da sam snimala sama, ovo bi trajalo vjerojatno 50 minuta. Jao, nice, kad se baš se vidi da su ovi... Vidi se da su početnici. Piše kill steal, brate, kakav kill steal. Lomi cool, ruši, ruši cool. Evo ja sam s ove sada. Kaj sad ovo, kakav demon? Evo vada postavljeno. Gledaj sad ovo. Bravo. Bravo stara. Aaaa, vidiš, nisam ja... Toooo... Nisam ja baš zabaciti. Jeeeee! Ovo smo pobedili zahvaljujući meni isključivo. Tako je, to je to. Ljudi, eto, hvala vam na gledanju, hvala Vekiju na druženju. Mislim da, evo, na Skype-u 39 minuta, znači klip će trajati možda nekih 25, 6, 7 minuta. Nije, 20 minuta, partija je 19 minuta. Tako da, eto, hvala vam na gledanju, hvala Vekiju na druženju, vidimo se nakon sljedećem klipu, bye! Ne vide me kako ljubim, ono, kao, pa ću da kažem bye! Bye, ajde.